Sad, pre nego što te pitam otkud ti tu, primetio sam sad dok smo razgovarali, verovatno zbog toga što su mi slušalice na ušima, na glavi, akcentuješ kao što se akcentuje na RTS-u. Televizija, mislim, meni je to ono, dobro, ja imam takav background, mislim, iz Kruševca sam, tako da mi je to, kakva je televizija, nikad televizija, ali bila je sad ova fama oko kontinenta. Jeste. Sad, ajde ti, pošto objasni, je li to treba tako ili ne treba? Prije nego što sam imala predmet koji se zove akcentologija 1-2, ja sam takođe pričala tako, govorila sam kontinent, Australija, Jugoslavija i takve stvari. Aleksandar. Da. Znači, apsolutno sam tako govorila i tako govori najveći deo, u stvari skoro svi govori. Svi, da. I onda smo imali predmet koji se zove akcentologija i onda smo krenuli tu da kopamo dalje, da učimo i sad, znaš kada jednom čuješ, when you hear it, you cannot unhear it, jednostavno više nisam mogla nazad preko toga. Silazni akcenti ne mogu da stoje na unutrašnjim slogovima, to je neko pravilo koje mi sad kao govornici savršeno osjećamo na nekim drugim primerima. Recimo, biblioteka, ne može da se kaže biblioteka i mi sad svi znamo da se ne kaže biblioteka, nego biblioteka. Znači, nema silaznog akcenta na unutrašnjem slogu. Onog trenutka kad sam ja skopčala u stvari boje tih akcenata, odnosno ton njihov, pošto imamo dužinu i ton, njihov ton, taj silazni ton. I kada sam ga čula na unutrašnjem slogu, ja više nisam mogla to da izgovaram jer mi je odjednom postao neprirodno. Tako je meni Australija postala ista kao i biblioteka. Jednostavno više ne govorim tako jer meni sada to, ja znam da većini građana ne para to uši, ali meni para uši i ja govorim Australija. Sad postoji jedan drugi model koji je zanimljiv, koji bi možda ljudi lakše prihvatili umesto promene mesta akcenta, znači na prethodni slog, recimo imamo Australija i da premestimo jedan slog pre pa Australija, jel tako? I sad ta promena mesta sloga je mnogo zvučna, mnogo je ljudi osjećaju i čuju i doživljavaju kao nešto neprirodno. Može da se uradi jedna stvar za koju se recimo ja zalažem, koja bi manji otpor pravila u narodu, a to je umesto mesta sloga da se samo promeni ton. Znači umesto Australija da ostane na istom slogu akcent, ali umesto silazni da on postane uzlazni. Znači to bi zvučalo Australija. Da li si čuo? Ja te nisam čuo ni kod biblioteke. Kako? Ja, i Kruševac geto. Ja mislim da to ima... Stanko, jesi ti čuo? Znači, evo ovako. Ja mislim da to ima veze sa muzikalnošću na kraju. Australija. Ide na dole. Australija. Dobro. Znači, taj uzlazni ton. Taj uzlazni ton u našem standardu nema problema sa time. Jednostavno, to bi možda mogli tako da se radi. Ali onda imamo problem šta je sa rečima koje imaju akcenat na poslednjem slogu. Ne može da postoji akcenat na poslednjem slogu i tu mora da se mrda mesto akcenta. Ali ih ima? Pa ima ih. Kao na primjer? Kontinent. Aha, dobro. Assistant, kontinent. Tu i ako promenimo... I tu ako promenimo ton džabe, mi dalje imamo mesto u stvari koje je sporno, a to je kraj sloga. Mislim, akcentologija je jedna sjajna stvar. Ja znam da se ljudi dosta ljute na te RTS-ove akcente. Ja poštujem, ja volim da... Smatram da treba da postoji književno-jezički standard, da on treba da se koristi u određenim diskursima. Želim da kažem tvojim gledaocima da je to jedna veštačka pojava koja je stvar društvenog dogovora. Dakle, to nije, znači uzeti su određeni dijalekti, šumadijsko-vojvođanski i istočno-hercegovački, za osnovu, ali napravljen je, da kažemo, jedan hibrid koji je stvar društvenog dogovora. Zašto? Da bi se ljudi iz svih ostalih srpskih krajeva dobro razumeli i u ostalim diskursima koji nisu samo sretnemo se na ulici i pričamo kao dva obična govornika, prijatelja ili šta već. Na univerzitetima, na radiju, na televiziji i tako dalje. Znači da mora da postoji, da kažemo, nešto što je baza. Tu mi je isto gostove kod nas u emisiji drug moj Miloš Milićević, koji se, i on, pomenuo sam ti ga malo pre, bavi se dijalektologijom, on mi je ponudio ovako jedno sa političkog stanovišta meni mnogo prihvatljivije mišljenje. Kaže, zapravo mi smo te sve reči koje pogrešno akcentujemo, to su zapravo reči koje smo uvezli od sa strane.
I onda mi je, na primjer, u Aleksandra, kaže, pita me, kaže kako onu srpsku verziju imena Aleksandra koja se koristila pre, Lesandar. Eto. Tu ja kažem, u suštini, ja bi to samo trebalo da prevedem na Aleksandar, jer ja kad vidim u literaturi Lesandar, ja znam da je Lesandar, nije Lesandar. Ali s druge strane, kad čujem Olivera Stone i njegov film Aleksandar Veliki, on kaže Aleksandar i onda mi se to uvuče i tu je zapravo problem. Postoje dijalekti koji prirodno, da kažemo, imaju takav akcenat na tom mestu, recimo Zecko-Raški. Recimo, tu se kaže, umesto on razgovara sa njim, kaže se on razgovara. I u Kruševcu se isto kaže. I sad mi imamo u stvari, imamo dijalekte koji zaista imaju i neguju takav akcenat na tom mestu koji nije u skladu sa normom. Sad, to je stvar dijalektologije, ja nisam nikakav jezički puritanac, nisam nikad bila, ono što se kaže gramar naci, volim dijalekte, bavila sam se dok sam studirala i na masteru kasnije, bavila sam se baš dijalektologijom i ja jednostavno živim u nekom, možda to samo moj svet, ali gde su dijalekat i živ govor nešto potpuno drugačije od književno-jezičkog standarda.